u nastavku najavljujemo jedan komedi show u Crnoj Gori. A o tome će da nam priča Igor Šuković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i da nije bilo ovih 18 minuta, Boga mi teže bi mi palo ovako. Sada je prošlo 9, sad je okej. Okay. Jel da, sad je lakše, nisi rano ranila. Nisam i stvarno se divim vama. Kad znam da ste tu od ranih jutarnjih sati, Boga mi svaka vam čast. E, vidiš, naviknemo i dobro, nekako se organizam prilagodi na sve to. Komedi show u Crnoj Gori, šta je to? Šta spremaš? Gdje ćemo da te gledamo? Je li samo Podgorica ili drugi gradovi? Sad ja to da pohvatam, da pokapiram, da. Šta, na što sve treba da dam odgovor. Večeras u Kicu Budu Tomović kreće sit down varijanta komedije. Znate dobro. Da je u svijetu rasprostanjen stand-up, a ja sam nekako računao da mi to kao ljudi iz Crne Gore možemo uraditi. Jednako ono dobro će da ići, da, i jednostavnije i lakše je za život, pa će takva i ova komedija biti. Nekih 70 minuta traje i nakon večerašnje noći, nakon premijere, ovo će se igrati u svim gradovima Crne Gore, a 2020. polako Srbija, Bosna, Hrvatska, region. Već je to isplanirano. Sve smo zvali. Svi su rekli može. Svi su rekli može, sigurno nisu gledali nešto slično, šalim se. Pa će deći, ne znam, će deći, obično im ljudi ono kao ustanu. Ma i ranije sam imao prilike gostovati u regionu i otprilike uvijek vučem tu našu tradicionalnu varijantu, da ona stolica koja obično komičarima služi za vodu, meni služi da sjednem. Kakve su reakcije već? S obzirom da ovo konkretno što će se dešavati večeras, ljudi jeli, nisu imali prilike vidjeti. Ono što smo na probama uspjeli da uzmemo kao zaključak jeste da će biti predivna noć, svakako. Noć puna smijeha, do duše, meni malo bude žao zato što smatram i tragi komičari, mi pričamo o jako ozbiljnim temama, jako je smiješno to o čemu govorim, ali posle toga, znate, onako kada izađete iz sale, malo se i zapitate, ako je ovo stvarno ovako, onda nije baš dobro. Da, da. A koje teme će večeras biti aktuelne? Možeš li to da nam kažeš? Ja najviše volim da govorim o muško-ženskim odnosima. Ljudima je to uvijek interesantno. Kako se mi muškarci ponašamo prema vama ženama, kako vi to žene radite. Nekako uglovi i pogledi su uvijek različiti. Zato sam ja večeras birao da imam i goste iznenađenja, to jest jednu damu koja će pričati o muškarcima. Da to ne radim ja. Ja ću o ženama, imam psa koji mi promoviše cijelu priču, to je jedna mala Zoji i ona je baš onako legenda i ona će se pojaviti na sceni. Dakle, imaš pomoć? Imam, ne bih ja to mogao sam. Imaš informacije koliko ljudi će da dođe? Znam da su nam ostale karte za balkon, to je za one ljude koji vole da gledaju sa visine. Parter je večeras pun, a taj kontingent karata stoji i ostaće na biletarnice večeras od 19 do 20 sati za sve one koji nisu stigli, mogli, htjeli. Mogu to uraditi još večeras, posle toga u 8:05 potključ, da kasnimo 10 minuta, tradicionalno, jel da počnemo. Dakle, ako večeras, dragi naši, niste ništa isplanirali, a želite u moru ovih možda i nekih tmurnih informacija i neke ozbiljne priče da se nasmijete, mislim i to je ozbiljna priča, ali kroz smijeh rečena, da me ne shvate pogrešno, onda pravac Kic, 19 časova. 20 časova. 20. Ja ću doći u 19, vi dođete u 20. Pomenuo si nešto 19, pa se sad zbunio. Ali bih da iskoristim ovu priliku, s obzirom da je vaš medij gaji kulturu i ove vrste i cijenite humor, da za nekoga ko u režiji ostavi svoje podatke, ostavimo dvije karte na biletarnici, dakle, kroz televiziju Vijesti, Boje jutra, da budu naši gosti već večeras. Dobro, ugrabio si inače ne nagrađujemo na taj način iz nekih drugih razloga. Ljutili se gledalci ko je prvi, ko je drugi, onda smo rekli nema više nagrada. Nema veze, onda ćemo račun, da znamo nekoj tetki i jednom kamermanu. Možemo tako. Eto, kad si već pomenuo, ako su pozvali, naravno podijelit ćemo, ali u svakom slučaju više nemamo to da ne bi se niko ljutio ko je dobio, ko nije. Je li tetka, je li ujna, je li majka. Nema. Nekako si ti najljepše rekla. Svi večeras koji jesu raspoloženi od 20 sati u velikoj sali Kice Budu Tomović, bit će mi zadovoljstvo da nasmijem ljude, da nekih 70 minuta skrenemo sa standardnih tema i uđemo u nešto što se zove humor. Eto tako. Hvala mnogo, Igore. Hvala vama.